pročitam. Zbog ovakvih stvari mi smo izmišljali imena za ovakve igre, jer kako ja ovdje bilo šta da pročitam kada je sve na kineskom? U stvari, ja se izvinjavam, ovo nije kinesko pismo, već je japansko, ali kako sam ja to mogao da znam kad je ta roba stizala kao kineska roba? Originalno, sve ove igre su nastale u Japanu i ovo što vidite su japanska slova, što ima smisla. Znate, to nije pravilo nikakvu razliku, jer ja svakako nisam znao ni engleski ni japanski kad sam bio mali. Mada, iako je naslov na japanskom, zašto onda piše da pritisnem start dugme na engleskom? Zar ovo nije čudno? Zamislite da su se igre tada pravile kod nas i da imate veliki natpis ćirilicom, recimo, šta ja znam, Dušanove avanture, a ispoda piše press start button.